Pazi, ništa, važno, ti živi sad s njima. Pozdrav svoje, vidimo se. Ćao, prijatelju. Dobro, curava, pjeraju, radi i tako. Hvala te Bože, neka, to je dobro, jer rano se. A njegovi su odavde, pa je najbolje. A neka. Gledam. Aj, ja sve šesti, on najbolje. Gledam, pođe, on me početa, eno. Čuje puno. Legenda. Koji? Pa. Kakve si? Isusa Hrista, vaskrsenje Hristovo. A da bi bilo vaskrsenja, neophodno je bilo da se naš Gospod, koji je predvečni Bog naš i drugo lice Svete Trojice, ovaploti, da siđe ovde među nas ljude, da uzme ovo naše telo i da u svemu bude sličan nama, a upravo da bi vaskrsao i postradao, neophodno je bilo da se rodi po telu, od djeve, veliki praznik rođenja Hristovog i da vam Gospod daruje puno zdravlja, sreće i ljubavi i svega onoga što nam je neophodno za spasenje i život večni. Živeli i Bog da vas blagoslovi. Sada ćete prići polako da... Evo, dolazak Njemca, znači, daj mi nešto da pričeka. Ne znam šta, ne znam šta, evo. Mir Božji, Hristos se rodi.